nedavno održanoj promociji novog albuma Dejana Matića, pevačica Rada Manojlović pojavila se u društvu kolege Marka Rokvića, a mi smo morali da proverimo da li je po sredi nešto više od prijateljstva. Znala sam, rekla sam, sad ćeš vidjeti šta će biti kad krene u redom da nas pita otkud ja zajedno. Parkirali ih zajedno ispred auto, ono kao ajmo zajedno, ajmo, da sam znala šta me čeka, šalim se naravno. Iz prve u petu, pravo u štetu, brži od zvuka, mami smo bruka. A onda je brzo promenila temu i pohvalila nam se kako je ovoga puta stigla na vreme. A mi smo je odmah pitali da li je za to zaslužna brza voda. Što u krivine, jurimo do dvesta. Nikad ne jurim, nikad ne divljam, uvijek sve stižem. Ja svuda kasnim, ali sve stižem. Osim svojih nastupa i promocija kolega, Rada vreme najviše provodi u studiju gde priprema dve nove pesme. Svaki drugi dan u studiju i sa Cvijom privodim kraju ove dve duetske pesme koje ćemo izbaciti ne znam nija kad, zato što još nisu gotove, a treba da snimamo i dva spota. Kako ćemo postignemo, ne znam. Mada nećemo ni žuriti, nećemo ono pošto poto sad kao pre leta, pa šta bude. Ne, bitno je da to odradimo dobro, a prava pesma i dobra pesma će uvek naći svoj put u publike, bez obzira da smo izdali u julu ili u augustu ili u novembru. Oba dueta snimit će sa istom osobom. Sa Cvijom. Oba su dueta sa Cvijom. Prvo, meni je on ponudio jedan duet, koje je ono, ja baš narodnjak pravi. Su se iznenadila da Cvija meni tako nešto ponudi. I super je pesma, tužna, nemate tugo i tako dalje. I onda je meni DJ Vujo ponudio jednu drugu pesmu koja se zove Makarena, koja je totalno opuštena. Morali smo da primetimo da je naslov sličan prošlogodišnjem letnjem hitu Marakana. Šalimo, sledeće su makarone, znači ja ne znam. Ona je ljubavna, pozivana na flert, na opuštena je potpuno letnja, nije tužna, vesela je i mislim da mene publika više voli kad pevam te vesele pesme koje pozivaju na neko, ajde se žargonski za zimovanje. A kako se Rada snalazi u ulozi zavodnice? Odlično. Ja sam s tim ulogama snađem odlično. Pevačica je ovoga puta odlučila da duge noge sakrije ispod maksi suknje. Razočarala sam sve prisutne ovdje. I ne mogu stalno da pazim kad su tu svi ovi kamermani i paparaci, kako ću da sedem i kako ću da ustanem. E, sada vidim šta ću da snime. Jedino da nije providna. Ali je zato istakla dekolte, sa kojim se nije najbolje snalazila. Evo, stalno povlačim na gore, ja stalno ili vučem na dole ili povlačim na gore. Kod mene ništa ne može da bude normalno. Sve te promene Rada je pripisala visokoj temperaturi. Nego ne znam šta mi je. Kažem ti, ovo leto potpuno me nešto ošemutilo. Utiče na mene drugačije. I nekako, šta znam, htjela sam da... Bila je baš odluka da li da se namunjim, ono da se namontiram, ne znam, neki minjak, štiklo, ovolika, 20 cm. Ne rekao, ajde, doći će opušteno. Zato što hoću da dokažem da nije bitno šta je spolje, nego je bitno šta je iznutra. Za ovako romantično raspoloženje, delom je zaslužna i svadba njenog menadžera Saše Đurića i njegove verenice, pevačice Darje Stanojević, zakazane za oktobar, u kojoj se Rada ipak neće naći u ulozi kume. Ne, neće biti kuma sada, sada je već oni imaju stare neke, stara kumstva, stare prijatelje. Ja ću vjerojatno biti kuma detetu kad se rodi, da, to mi je sada rekao. Mada meni to stvarno nije bitno, mi smo prijatelji, drugari već 7 godina. Delimo i so, i hleb, i sve na nastupima, živimo bukvalno zajedno, 3-4 dana nedeljno smo zajedno, više sam s njim nego sa sestrom. Tako da, jako mi je drago što je konačno pronašao svoju sreću. Popularna pevačica leto će provesti Rada, a vremena za godišnji odmor kaže da neće biti sve do zime. Ja bih volela isto negde da šmugnem, da se odmorim, ali ne, sve je samo posao i tako će biti do... Pa ne znam, mi imamo do novembra sve dogovoreno, tako da ne znam, možda u februar. Ima gdje da se ode u februar. A umeđu vremenu iščekujemo nje novi album koji nas po svemu sudeći ipak očekuje tokom ove godine. Moj novi album je oktobar, najdalje novembar. Tu uvek dajem jedan mjesec, ono, jul, ono kao sredina, ajde ne bude kraj, ono, oktobar neka bude novembar, da, ali da, to je sigurno novi album do kraja godine. Pero te estoy amando. Uno como Maracaná.